Dobro, imali smo uobičajeno težak sastanak. Nastavit ćemo u narednom periodu. Ne ljutite se što ne razumem albanski, ali... Dakle, imali smo težak sastanak i verujem da će biti još mnogo sastanaka u narednom periodu, jer koliko sam razumeo, 18. bi trebalo da se vidimo na teritoriji Severne Makedonije. Tada će gospodin Borelj biti u poseti regionu. Do tada bi trebalo sa gospodinom Lajčakom da razgovaramo o stvarima za implementaciju. Mislim da je važno i što će u saopštenju Evropske unije, ako tako to bude, to je njihova izjava naravno, biti reči o neophodnosti sprovođenja svih prethodnih dogovora. Ja sam, razume se, insistirao na zajednici srpskih opština i to se podrazumeva, mislim, i evropski predstavnici. Mislim da gospodin Kurti nije bio spreman da to prihvati sada, da li će u budućnosti, vidjet ćemo. U svakom slučaju, mislim da smo, nadam se da je moguće da postižemo nekakve kompromise, ali se plašim da možemo da ostanemo zaglavljeni u nečemu što je odavno potpisano i što je odavno trebalo da bude ispunjeno. U svakom slučaju, od svih onih velikih priča i u javnosti u Prištini i u Beogradu, ništa posebno, ali o važnom smo razgovarali, dobro je da smo razgovarali i verujem da ćemo moći da prevaziđemo unilateralne poteze koji bi ugrožavali bezbednost ljudi na terenu. Nadam se i verujem da ćemo moći da radimo na onome što smo mi nazvali implementacijom i pre svega implementacijom prethodno postignutih dogovora. Izvolite, ako imate neko pitanje. Samo neću previše... Predlog ovim usvojen. Ne znam šta znači, mi smo govorili o onome, o nečemu što je drugo. Gospodin Kurti je došao sa idejom da se potpisuje nešto, dakle o tome nismo razgovarali i tako nešto nije prihvatano. Ja čekam da vidim i implementacioni plan i pre svega implementacioni plan koji se tiče prethodno postignutih obaveza. Da li dogovor na auto mapa puta? Dakle, ne, mapa puta, što se tiče mape puta, na mapi puta mora da se radi. To upravo jeste implementacija i da vidimo šta je, ali na početku te mape puta mora da bude ono što neko ne želi da ispuni. Dakle, to je suština, to je zajednica srpskih opština. Šta je do sad dogovoreno sve? Nije, mislim, može, nije dogovoreno, dakle, dogovoreno je da nastavimo da razgovaramo, prosto. Kako da bude dogovoreno kada imate kao prvu stvar zajednicu srpskih opština, tako da, to je prva stvar, kada dogovorite zajednicu srpskih opština, onda idete dalje, tako da, to je logično. A šta se implementira, šta se implementira sada, Briselski sporazum ili ovaj Francuski? Pa prvo mora da se implementira ono, kako god okrenete, zajednica srpskih opština je na prvom mjestu. Kako god okrenete, tako da, plašim se da je to začkuljica, pa ćemo da vidimo dalje. A šta je ono zajednica srpskih opština Srbima na Kosovu i Metohiji? Šta će oni sada da iz Beograda kažu? Pa neće ništa, uvek će da nađu nešto kao... To tako ide kod ljudi, nije važno. Te došao sam da potpišem, te ovo je to ono... Pusti gluposti, nije to mnogo bitno. Hvala vam na tom pitanju, pošto sam video da se vodi kampanja protiv zajednice srpskih opština. O tome ću posebno da govorim sutra i izneću sve detalje ljudima da se upoznaju sa tim šta je već potpisano 2013. i 2015. godine. Dakle, tu postoji 22 principa koje smo potpisali i koje su za nas od presudnog značaja. Bukvalno od presudnog značaja za srpski narod i ako to neko ne razume, onda znači da ne razume realnost. Jer ukoliko bi nekome premudrom i prepametnom pala na pamet da ukine platni promet između Beograda i Prištine, moje pitanje je kako ćemo da isplatimo plate profesorima, kako ćemo da isplatimo plate učiteljima, nastavnicima, kako ćemo da isplatimo plate lekarima, medicinskim sestrama. A je li ostaju ingerencije na zdravstvo i školstvo? Samo ako mogu... U zajednici, nemamo mi zajednice, nego zajednicu. Nisam valjda vas iz Beograda poslao da biste mi tako teška pitanja postavljali. Dakle, da vas obavestim, to mi govori da vi niste pročitali principe na kojima se osniva zajednica srpskih opština. Ja ću vam dostaviti, samo mi recite na koju adresu, sutra ćete dobiti sva četiri dokumenta koja su već potpisane i prihvaćene.
Dakle, to je davno potpisano. U okviru tih principa upravo stoji ta funkcija koja se tiče zdravstva i školstva između ostalog, prostorno planiranje, detaljni urbanistički planovi i tako dalje. Mnogo toga važnog za nas tu stoji, tako da i upravo zato ja sam pažljivo slušao gospodina Kurti i sve razumeo sam sve ono što on govori, zašto je to za njega neprihvatljivo i tako dalje, ali to su obaveze koje moraju da budu ispunjene i verujem da će biti ispunjene u narednom periodu. Ne zaboravite da je Evropski savet 23. i 24. Je li tako, Ana? 23. i 24. oni žele da imaju izveštaj do Evropskog saveta, dakle do 23. i 24. jesmo li mi bilo šta postigli i onda u skladu sa tim će se odnositi prema našim evropskim integracijama. I jednih i drugih, dakle, da budem sasvim fair. Dakle, da li je zajednica srpskih opština deo mape puta ili ne? Nemamo još mapu puta, ljudi. Nemamo je. Mi moramo da sedimo i da radimo na mapi puta. Dakle, nema je. Kako smo krenuli da radimo, tog sekunda smo stali na tom pitanju. Dakle, okay, to je... I sve vreme se priča samo o implementaciji. Pa da vidimo ko šta hoće i kako hoće da implementira i tako dalje. Polako, ljudi, nije... Ništa ne može to sad... Neko je mislio šta, da će za jedan dan... Aha, ide potpis na ne znam šta, pa ne ide. I ne ide tako. Ozbiljan i dug i težak i naporan proces. I neće biti lak, zato ću da otkažem deo svojih spoljnopolitičkih obaveza i putovanja, da bih mogao da razgovaram sa Lajčakom, da bih mogao da se spremim za 18. da bih mogao da obezbedim da Srbija ne bude prokazana 23. i 24. i tako dalje. Ali od tih... Nismo o tome sada razgovarali, ali ja sam spreman da inače o tome razgovaramo čim se završi priča o zajednici srpskih opština. I nemam problem sa tim, zato što ja mislim da su pitanja regionalnog predstavljanja, pitanja dokumenta o kojima smo već razgovarali, sa kojima sad imamo mnogo manje problema nego ranije, i neka druga pitanja koja su od životnog značaja za sve ljude, da se o tome razgovara, naravno. To je veoma važno, mislim da ćemo... Is Serbia ready to accept the independence of Kosovo? Is Serbia ready to accept an independence of Kosovo? Yes. Serbia is a member of the United Nations. Srbija je članica Ujedinjenih nacija, a Kosovo to nije. Always are very much supportive. I mi uvek podržavamo međunarodni javni red i povelju Ujedinjenih nacija i naravno Ustav Srbije. Hvala vam na pitanju. Ništa vas nisam čuo. Did we agree? Da li ste pristali na predlog? Danas nismo govorili o predlogu, nego o implementaciji nečega iz prošlosti i na osnovu tog predloga Evropske unije, ali moramo da napravimo plan za implementaciju toga. To je bila glavna tema današnjeg razgovora. Ako pitate zašto, dakle, možete da potpišete nešto ili da ne potpišete, ali ako ne postoji odgovarajući plan za implementaciju, onda bi se desilo isto ono što se desilo sa briselskim sporazumom, da se ne ispuni jedina obaveza koju je kosovska strana imala, a to je bilo osnivanje zajednice srpskih opština, kako god želite da je nazovete. Dakle, nismo govorili o pružanju podrške predlogu ili ne, nego o stvaranju plana implementacije. I profesor Mark Velad, koji je bio na predmetu Međunarodnog suda pravde za nezavisnost Kosova, i kažu da je on ovde kako bi vas porazio, zapravo doveden u tim, pa da li... Oni imaju odlične timove, oni su se hvalili kako su pobedili Jeremića i Tadića, to je okej. Nisu oni pobedili, pobedili su oni koji su im pomagali u svemu tome, a to su Amerikanci i Evropljani, ali čestitam im na tome. Ali malo će da bude... Lako. Ne ide to baš tako lako kao što su neki zamislili. Sutra ćemo mnogo više da govorimo o svemu, sve najbolje vam želim. Što vam kaže Albin Kurti, zbog čega je problem zajednice srpskih opština? Ne kaže meni, on će vam to objašnjavati i to je dobro pitanje za njega, ali iznao je objašnjenje u kojem je spreman da govori o raznim pravima manjina, ali ne posebno srpsko i tako. Nisam baš sasvim shvatio, ali da, saslušao sam ga pažljivo. Hvala vam i srećan rad vam želim. Sve najbolje. Živela Srbija!